Nastavljamo sa našim uživo uključenjima. Na samom početku, srećan Uskrs, Hristos Voskrse. Ko je još u ovoj zemlji odgovoran za bilo šta? Da li je i iko smenjen osim onog direktora gerontološkog centra u Nišu? Zašto se ne koristi, navodno, kako čujemo, aparat za testiranja u kliničkom centru Niš? Zašto nema masovnih testiranja na jugu Srbije, kako ste odavno najavili da će se desiti? Šta se dešava u specijalnoj bolnici u Donjoj Toponici? Dakle, vi znate o čemu pričam, šta se zaista tamo dešava, šta u domu za lica sa, starija lica sa posebnim potrebama u Trbunju kod Blaca. I da li to da pitamo ministra Nedimovića ili da ga pitamo zašto naši poljoprivrednici bacaju svoje proizvode, bacaju povrće, zašto niste obezbedili distribuciju i otkup i kako ste vi to država koja poljoprivrednicima apsolutno nije pomogla na bilo koji način, sve što ih je pustilo u njivu da rade ono što inače jeste njihov posao ako su na poljoprivrednim mašinama. Vi ste u suštini ova vlast je skup nekompetentnih ljudi, vi ste gomila nesposobnih i nekompetentnih političkih kadrova koje je vaš vođa doveo. Dr. Nestorović je simbol odnosa ove vlasti prema koronavirusu. On je prvi rekao da je virus smešan, da nam ne može ništa. Slao je ljude u šoping u Milano, to jest rekao je žene idite u šoping u Milano, za to vreme se predsednik Vučić smejao iza njega, to potvrđivao i podržavao i govorio da ćemo se lečiti rakijom. To je naravno vrlo neodgovorno i pokazuje kakva je ova vlast koja na našu nesreću vodi Srbiju tokom ove epidemije. Sve što može, inače, najnovija italijanska studija pokazuje, to sam video juče, sve što može da se uradi u prevenciji i zaustavljanju koronavirusa može da se uradi u prvih 15 dana. Dakle, šta smo mi uradili, šta je Srbija uradila u prvih 15 dana? Bilo je smejanje, idite u šoping, ne može nam ništa, genetski smo otporni, to napada samo Kineze, to su Amerikanci smislili, onda ste organizovali vi iz vlasti skup u Krušiku gde je bilo par hiljada ljudi i to u jeku, to jest na početku rasta epidemije u Srbiji, pa ste onda organizovali skupljanje potpisa, 100.000 građana širom Srbije za Srpsku naprednu stranku ili za pripadnike vaše lažne opozicije, da 100.000 ljudi ste izložili virusu i sad ste zbog toga svega ljuti na građane Srbije, umjesto da se zapitate koja je u suštini vaša odgovornost. Inače, mere koje je Srbija uvela i tako restriktivne mere nema niko u Evropi, to odmah da kažem. Dakle, najviše imamo zaraženih i umrlih u regionu, a najmanji broj testiranih u celom regionu, možda je jedna država gora od nas i ja se naravno pitam ljudi kako je to moguće i šta vi uopšte radite. Kako je moguće da imamo taj skok, taj broj zaraženih, a imamo manje testiranih i kako je moguće da nama toliko ljudi umiru, a recimo u Sloveniji, u Hrvatskoj ili u Bosni i Hercegovini toga nema. Ovo će se inače, smatram, proučavati jednog dana način na koji ste vi tretirali ovu krizu, kao što će se proučavati i proučava se kako ste se ponašali 98. i 99. godine dok ste bili na vlasti, pa je onda država ubila Slavka Ćuruviju i svi glavni akteri ove vlasti tad su bili u vlasti, oni koji nisu su nekad bili u Demokratskoj stranci pa su prebegli u Srpsku naprednu stranku. To je za ove botove koji pričaju i pišu o žutom preduzeću, ja vam žuto preduzeće u Srpskoj naprednoj stranci. To mi je jako važno da kažem, zašto se to iz nekog razloga zaboravlja. Nije vam jasno? Pa pogledajte Maju Gojković, pogledajte ministra Kneževića, pogledajte Sinišu Malo, pogledajte Gorana Vesića i plejadu drugih likova na raznim nivoima. Inače, moram da kažem, zbog ponašanja ove vlasti mi je strah dublja od, to jest veća od nade i znaju i Aleksandar Vučić, a sada zna i Evropska unija kako je loša ova vlast tretirala ovu krizu, kako je zloupotrebljavala, kako u suštini sprovodi političku i ličnu kampanju pod okriljem krize. To smo imali priliku da vidimo u najnovijem pismu grupe od 21 europoslanika koji traže od Evropske komisije i komesara Verhelija da učini nešto, da zaustavi ovo autoritarno, diktatorsko ponašanje u Srbiji, ukidanje svih prava i sloboda, zatvaranje građana pod okriljem krize, u suštini se to koristi za jačanje vlasti jednog čoveka koji po nekim ljudima je suštinski izveo državni udar i ukinuo sve institucije. Imam sada vaša pitanja, to mi je inače omiljeni deo svih naših razgovora. Pitanja su naravno raznolika i ja uvek čitam i ono što
što nama ne odgovara. Dakle, prvo pitanje, šta sa ljudima koji su radili preko agencije na privremenim agencijama, preko agencije na privremenim i povremenim poslovima? Mi smo predložili fond solidarnosti da se ustanovi koji bi pomogao tim ljudima, vlast je to naravno ignorisala i odbila. Ti ljudi koji rade na privremenim i povremenim poslovima su nevidljivi za ovu vlast, baš ih briga za njihovu sudbinu, svaki dan ostaju bez posla masovno, mi dobijemo jako velik broj obaveštenja o svemu šta se dešava i niko ne govori koliko tih ljudi je ostalo bez posla, dok Siniša Mali se hvali kako je 9000 ljudi vraćeno na posao. Vidimo da je se vlast sprema da 10% otkaza toleriše, zato što za njih ljudi nisu ljudi, nego cifre. Dakle, 10% šta nas briga, neka ih otpuste, uopšte nije važno. Vi znate da su ljudi koji rade na privremenim i povremenim poslovima za ovu vlast, nažalost, samo oruđe pritiska i ucena, i oni koriste te ugovore da bi ljudi ucenjivali. Ja ne vidim šta će ti ugovori uopšte u državnim preduzećima, javnim preduzećima, javnim komunalnim preduzećima, sem kao neko oruđe pritiska i ucene. Sramotno je to šta rade po opštinama u Srbiji, po javnim preduzećima, sramotno je kako ljude ucenjuju i maltretiraju. Sramotno je to što radite u opštini Rakovica, samo da znate da jako dobro znamo, pratimo i zapisujemo sva nepočinstva, bezobrazluk i kampanju koju provodite tokom trajanja epidemije. Sramotno je što ljude terate čak i preko godina koje je propisano da idu da rade, pa se onda neki zaraze, pa nažalost čovek umre u opštini Rakovica, pa se vi pravite blesavi, kao da vi ni malo niste za to odgovorni. Pa onda Miladin Bojanović i Vesna Savić o tome govore i ne slažu se sa radom, pa ih šikanirate, pa ih šaljete na niža radna mesta. Sram vas bilo. Sram vas bilo, sve znamo šta radite. Po celoj Srbiji to radite. Drugo pitanje je što niste od para koje ste ukrali kupili respirator, već ih je nabavio predsednik Vučić. Ovo mi je omiljeno pitanje, stalno se pojavljuje. Dakle, prvo, niti sam ikad išta ukrao u životu, niti me ikad iko tužio za bilo kao i krađu, nije ni Dragana Đilasa, odmah da vam kažem. Dakle, potpuno čistog obraza, čistog srca stojim pred vama. Za one od vas koji nemaju pojma ništa o meni, a lupetaju i pišu makar šta, da kažem da sam ja čovek koji nisam poslanik, to da vam kažem, već 4 godine nisam u Skupštini Srbije, nisam nikad bio ministar u vladi Srbije i pošto vidim da ljudi pojma nemaju o čemu pričaju, da, i Branko Stefanović nije moj tata, već tata Nebojše Stefanovića. To je Branko Stefanović, onaj što po povlašćenim uslovima kupuje oružje u Krušiku pa ga izvozi, inače mu je sin ministar unutrašnjih poslova. Mi nikad nismo ništa ukrali, jer da smo ukrali, ako ništa drugo, već bismo odavno bili procesuirani u zatvoru od strane ovog režima. I moje pitanje je, zašto pišete gluposti koje vam tamo Mićan i ovaj botovska ekipa govore šta da pišete, i uopšte uključite malo mozak kad pišete ovakva pitanja i neprekidno ih ponavljate. Postoje procedure u okviru UNICEF-a i neki ljudi iz opozicije su preko UNICEF-a za Srbiju obezbedili pare za kupovinu respiratora, time se ne hvale, smatramo da je neukusno pričati o tome i time se hvaliti, a pogotovo je neukusno se snimati, praviti fotografije i snimke o takvim stvarima. Dakle, kažem, neki ljudi, neću da kažem koji su, to kroz jasne procedure za Srbiju preko UNICEF-a uradili, kao što postoje stotine hiljada mladih ili starijih ljudi iz opozicije koji svakodnevno volontiraju i bore se za građane, bez stranačkih obeležja, bez stranačke organizacije na nivou opštine gde je to moguće. Naravno, izdvojio bih opštinu Stari Grad kao jedinu opozicionu opštinu u Srbiji, koje, moram da kažem, herojski posao rade. Svaki dan su na terenu, izgaraju od posla, pomažu svim građanima, bez bilo kakve stranačke konotacije, bez politike, bez toga ko je vlast, ko je opozicija, i svaka im čast i kapa dole svim sjajnim ljudima u opštini Stari Grad i volonterima koji tamo rade danonoćno. Svi resursi su, dakle, upregnuti u pomoć ljudima. Sledeće pitanje postavljaju, kako vas nije sramota da napadate naše lekare? Ovo je isto zanimljivo pitanje, naime, nikada niko od nas nije napao naše lekare, niti nam pada na pamet. Naši lekari su heroji, medicinsko osoblje takođe, ljudi koji rade u našem zdravstvenom sistemu su heroji, i mi prema njima imamo samo poštovanje i divljenje. I svaka im čast. Međutim,
Ono što mora da se kaže je da je naša vlast i Aleksandar Vučić su pokazali koliko cene, poštuju i vole naše lekare i medicinsko osoblje, tako što su doneli odluku da povećaju plate zaposlenima, dakle lekarima, za 10% samo dok traje ova kriza. Dakle, samo tokom trajanja krize, poštovani lekari i medicinsko osoblje, dobijate povećanje od 10% na vaše plate. Čim prođe ova kriza, nema više povećanja. To vam je Srpska napredna stranka i napredno zlatno doba u Srbiji. Mi smo, s druge strane, naš odnos prema lekarima pokazali našim zahtevom i ekonomskim planom kojim smo predstavili, a koji vi inače nemate gde da vidite, poštovani građani, jer to sve kriju od vas, razumete? Neće da čuju ljudi nijednu suprotnu reč od onoga što vlast propagira i oni to kriju od vas. Vi nemate gde to da čujete. Mi smo predložili da se lekarima u Srbiji početna plata, dakle početna osnovna plata, početnička plata, bude 1000 evra minimum. To je naš predlog, rekli smo gde novac može da se nađe i kako to lako da se uradi. Međutim, Aleksandar Vučić i ovaj režim su rekli, ma kakvi, povećat će on 10% tokom trajanja krize, dosta vam je. A umeđu vremenu se bave izvozom naših lekara i medicinskih sestara, preko Marka Čadeža, Privredne komore Srbije i agencije GIZ, to rade i radili su organizovano. Dakle, to je ono kako oni vama vide vašu budućnost, budućnost vaših porodica i njihovu egzistenciju. I inače, ja mislim da kad se ovo sve završi, i Aleksandar Vučić, i ministri u vladi, i doktor Nestorović će morati da odgovaraju. Dakle, oni će morati da odgovaraju zbog toga što su jako loše tretirali ovu krizu, zato što su u ključnim danima početka krize sa koronavirusom, početka epidemije, kad je najvažnije prvih 15 dana, oni zbijali šalu, šegačili se i smevali virus, govorili da idete u šoping u Milano, skupljali potpise za njihove stranke, time ljude stavljali u mogućnost da se lako zaraze i takođe će morati da odgovaraju i urednici režimskih tabloida koji su pisali da je to ništa, da je to slabije od prehlade, da smo mi Srbi otporni na taj virus, kao i vlasnik glavne režimske televizijske stanice koji je, podsjeća vas građani, tvrdio i snimio tamo video uradak spot, da se popijete malo Fante, onda podrignete i tako izbacite koronavirus iz sebe. Taj isti stručnjak, vlasnik glavne režimske TV stanice, sada se bavi ozoniranjem krvi i pravi čitavu kampanju i objašnjava kako samo treba ozon ubaciti u krv i nema koronavirusa. Ljudi, oni vas ismevaju. Oni ismevaju vašu inteligenciju, oni vas vređaju. Taj gospodin koji sada priča o zoniranju krvi i pravi kampanju koju naši građani gledaju širom Srbije se bavi nadrilekarstvom. Samo da vas obavestim, to što vi radite je nadrilekarstvo i podleže krivičnim sankcijama. Nemojte to da radite, da zbunjujete i ljude, da unosite lažne informacije, lažne vesti u momentu trajanja ovog vanrednog stanja. Sram vas bilo. O čemu pričate? Kakvo zoniranje krvi? Šta kažu lekari o tome? Ali ne neke studije koje ste vi pronašli, nego pravi stručnjaci. Pitajte Kona o tome. Da čujemo šta će on da kaže. Pitajte Stevanovića. Pitajte Radovanovića. Dakle, to je ono čime se oni bave. Vređate ovaj narod. Neprekidno. I sad se to mnogo više vidi tokom trajanja ove krize. Sve je nekako ogoljeno. I diktatura, i nedostatak institucija, i falš nesposobni, katastrofalni kadrovi na svim nivoima. I to što ste za zdravstvo umanjili izdvajanje sredstava. Da li vi građani Srbije znate da je vlada Ane Brnabić smanjila izdvajanje za Fond za zdravstvenu zaštitu, a taj novac nekoliko stotina miliona preusmerila u promociju Srbije. U promociju Srbije, dakle za njihove lobiste, za 60 do 80 hiljada evra mesečno za njihove firme, da promovišu Srbiju i inostranstvu, za Privrednu komoru, za izvesnog Vajdića, za Marka Čadeža, oduzeli su pare od lekara. Oduzeli su pare od tih bolnica. Maske dele i vizire Željko Mitrović sada. Šta će njima maske? Šta će njima vaših 10% jednokratne pomoći tokom trajanja krize? Vratite novac u zdravstvo koji ste oteli i usmerili na vaše partijske i propagandne stvari. Sram vas bilo. Sram vas bilo. I pozivate
Kaže, jedan čovek, pozivate na nered i haos, a ovo zbog vlasti. Mi tražimo da ljudi poštuju sve mere i ne pozivamo ni na kakav haos i nered. Dakle, ljudi, poštujte sve mere koje je država propisala. Iako su teške, iako su mnogi suludi, iako mnogi služe da zamaskiraju njihovu katastrofalnu nesposobnost, iako je većina zakasnela, jer su se sprdali sa koronavirusom, ali mi nećemo dozvoliti da nam zabrane i da nas zaustave da mislimo i govorimo. To neće. Aleksandar Vučić i njegov režim su se uplašili, dragi građani, onog što se dešava u Brazilu, što se desilo u Americi, što se dešava u Izraelu, u Rumuniji. Šta se dešava? Ljudi su izašli jer neće da im neko uskraćuje građanska prava i slobode i da narušava demokratiju, da uvodi diktaturu u njihove zemlje. Izašli su na proteste, pazite ovo, poštujući razmak između ljudi koji protestuju. Toga se boji naš režim. Oni misle, mi ćemo sad ljude zvati na ulicu, ne pada nam na pamet. Ne pada nam na pamet, to nije naš put. Naš put je da, kad se završi ova kriza, utvrđujemo svačiju odgovornost, ali znajte, svi vi koji sad vodite državu, svi vi iz režimskih medija, nepotpisani tekstovi, lažovi, svi vi botovi po javnim preduzećima, po opštinama, koji ste poštene ljude isterali s posla, ubacili sebe tamo, ne radite ništa, primate platu, pljujete ljude, uništavate im živote. Šta vi mislite? Da ne postoji odgovornost, ne nama, nego nezavisnim državnim institucijama kad sve ovo prođe. Pa mora, ljudi moji. Pa ne možete biti bez obraza i časti i toliko gazite ovaj narod i misliti kao to nema veze. Vi ste, kažu, oni nama kažu, vi ste luzeri. Oni koji su seli u državne fotelje i primaju vaše pare. Smeju vam se. Smeju vam se i tokom krize otvaraju parkinge i nose pomoć. I promovišu svoju stranku tokom trajanja koronavirusa. Sram vas bilo. A većina Srbije, 90% ljudi sedi u kućnom pritvoru. I, kaže, jedan čovjek, možda da se vratite u Skupštinu, možda je bolje da se ne vratimo u Skupštinu. Zar iko misli da će Skupština biti bolja, da će Maja Gojković postati mnogo veći demokrata odjednom, da će Atlagić, Martinović i ona cela ekipa tamo prestati i onaj Marijan Rističević, kome su nestale državne rezerve jer su ih pojeli miševi, znači mislite da će ti ljudi odjednom postati uljudni, da će pustiti da se čuje drugačije mišljenje, da se poštuje drugačiji stav, da je Skupština mesto u kojem predstavnici naroda iznose svoje stavove, svoje politike i predloge. Mislite da će se to desiti? Pa naravno da se neće desiti. Vuk dlaku menja, ali ćud nikada. Tako da neće ni oni promeniti svoju dlaku. Oni će ovako da sede na narodnoj grbači, da otimaju pare, da se bave kriminalom i lažima, dok mi tresemo to drvo neslobode i na kraju ga ne slomimo. To je jedini put. I kad kažemo ovo da tresemo i slomimo, ne mislim nasilnim putem, odmah da se ne uplašite, slučajno. Ja moram da kažem da mi hoćemo promenu sistema i sva lažna kompetentnost i raspad se videla u vanrednom stanju ove vlasti. To je jasno. Skupština, nažalost, nije više narodna, ona je postala reality, a sada se i ne saziva. Neki ljudi, vrlo odgovorni i pametni, kažu da je to urađeno na protivustavan način i da je suštinski izvršen državni udar u Srbiji. Neka o tome govore stručnjaci. Čeka nas još 16 sati najduže policijskog časa. Hvala vam što ste me gledali. Hvala vam što ste danas bili u improvizovanom kućnom studiju Borka Stefanovića iz Stranke Slobode i Pravde na talasima, ne znam kako ovo da kažem, interneta i sloboda.